parte de mata mace do check schwartele. Ale musel schwartovať ani pár sekúnd, ešte po tej glaje sa. A to no. Je to také. Ja som prepolo Savu, imo sreću pravu. Probo sam je nazvat, međutim pukle su veze. Alna je mrtva, Alna je mrtva, to su bili riječi Kreze. Krezo, lažeš, lažeš, Krezo, jebat ću ti sve. Ne laže mahire, matere, evo pita Ali. Ali ja reći se nešto, ljudi, nemojte se sad zajebavat. Vidio sam kako je pala kad se počela pričavat. I mrtva je 100%, jer ja sam zadnji ostao. Pogledu su još dvojice, to su mi poslovi. Ne znam, kad sam ostao, 7 dana nisam mogao jest. Čekao sam samo svaki dan da mi neko kaže neku vijest. Ma ništa, ni vijest, ni života umeri. Samo alkohol u mojoj veni sjećaju i jedno je ženi. No, čast mi! No, kasnije. How do you do a video on Instagram? Njemačku imao to što mi znači. Znači, zaboraviti malo ću se oporaviti. Dan za dan, 12 sati dnevno radio sam vrijedno posao i rad. Samo zaboravim na rad. Godine su prolaze, ne više si već šest. Završen je u rat, u Bosni je to već stara vijest. Šta će dolaziti na par dana? Hamo dole na par dana, moj friend me nagovorio. Dole, i bio je sve u najboljem redu, dok nisam sreo koga? Kamina gođaka Vedu. Česi Mahire, česi Vedu, evo kaže, baš sam sada kodao me kreno. Česi Šeno Vedu, šta se zezaš? Pama je živa, šta ti to ne znaš? Eba mi se održa se iz sve slike naše, došle mi na oči, kad me Vedu mora do nje doći. Neće moć. Neko volim, oni mi kaže, Alba se udala za Kevu, s njima čeka Bebu i to drugu. Prošle godine morala curu. Odmah sam ja prije nazvao, rekao, alma, zvini, jedna nisam nija znao. I tako će razgovor. Dva sata smo plakali, jedna drugog se jadali. Dok smo zajedno zagovarali, zvini, Mahira, takva je sudbina bila. Ako ništa znači, čezno sad zavljamo na Hira. Zdravo, da se sa kebica da ovo ne pravo, blavo, ajde, zdravo, zdravo. Vidimo se sutra, evo sad sam tu, ono da daje što je mi ljubo. Sad hoće svi, da se sutra sviću, suza ljuta. Zašto se pucan i sva raja poče vrišta? Htio sam odmah da vidim šta je to, Mercedes krva, ti mali manje se ubio. A bio mlad. Jebiga. A bio mlad. Noćas mi srce pati, noćas me duša boli.